Ovo je sada večernja linija 92 na Čukarici. Čukarica, izašli smo iz autobusa na večernjoj liniji 90, broj 92. Vidimo da bela hemikalija koja je bila prosuta po sedištima još rano jutro, ceo dan se zadržala na stolicama ovog gradskog prevoznika. Šoferi koji su ceo dan vozili bili su ceo dan izloženi hemikalijama, udisanju. Ovde ćemo prekinuti naš film.